Ajme, trenerko, majke. Ne, ne, nema veze, pošto te budem završio, ja ću, neću dužim i ide. Da, dobro dan. Neću utakmice koje će naša selekcija odigrati su u petak 24. protiv Austrije i u ponedeljak 27. protiv u 20 časova pre nego što vam se obrate kapiten Milan Mačo paketu za obe utakmice i to po povoljnijoj ceni nego da upuštaju ulaznice pojedinačno za utakmicu sa Austrijom i ono što je važno reći to je da se ulaznice prodaju na svim prodajnim mestima. Dobar dan svima. Iskoristio bih priliku prvo da vas pozdravim. Naravno da nam je mnogo drago da smo se ponovo okupili. Reč je o jako specifičnom takmičenju od kojeg zavisi plasman na svetsko prvenstvo, tako da na nama je da se ovih par dana spremimo što bolje da u jednoj dobroj pozitivnoj i radnoj atmosferi pripremimo utakmice sa Austrijom i Gruzijom. Nisu ni malo naivan protivnik, možda kao što imena govore, tako da nadam se da ćemo uz veliku pomoć publike doći do dve bitne pobede, jer će svako naredno kupljanje biti mnogo lakše za nas, s obzirom da ima jako mnogo novih igrača. Tako da pozvao bi navijača dođu u petak i da nas podrže. Hvala. Pa mislim da su svesni ozbiljnosti i situacije u kojoj se nalazimo, oni nisu igrači bez iskustva. Ovi mlađi koji su novi u seniorskom sastavu su imali iskustvo igranja u mlađim kategorijama za reprezentaciju, ovi stari su, kao što su Tepić, Gagić, igrali već za seniorsku reprezentaciju, tu je i Lešić, Paunić je takođe igrao seniorsku reprezentaciju, tako da mislim da neće biti problema da se uklope i da se u najbolje moguće, odnosno mi stari iskusni, da kažem, u saletnom sistemu, da im pomognemo da se što pre uklope i prilagode i da se prikažu u najbolje mogućem svetlu. Da svi zajedno izborimo te dve pobede. Kad ne znam šta odakle da krenem i šta da ponovim što je već rečeno do sada, mislim da su svi već dovoljno rekli, shvatamo svi šta je pred nama. Utakmica svaka sledeća je najvažnija utakmica za reprezentaciju, košarkašku reprezentaciju Srbije. Mi na to tako gledamo, ja na to tako gledam, tako spremamo reprezentativce u ovom trenutku i u ovom kratkom periodu moramo dođemo do nekih koliko je to moguće automatizama potrebnim da odigramo na određenom nivou ovu utakmicu, pre svega prvu utakmicu protiv Austrije. Sigurno nam je potrebna jako pomoć publike, pogotovo momcima koji su, da tako kažem, novi, nešto mlađi, mnogi od njih su došli ovde s jednim određenim i očekivanjima, individualnim na kraju krajeva, a u suštini je najvažnije samo da bude rezultat dobar. Nije toliko više ni igra bitna, ni neke individualne stvari koje mogu oni da sruče, koliko je za sve nas, za sve vas ovde i za sve nas jako bitan krajnji rezultat. To jeste jedan određeni pritisak, ali zbog toga je i taj izazov veći, jači. Na nama je da odgovorimo na jedan najbolji mogući način. Da ponavljam i da pričam, verovatno ću sad odgovarati na vaša pitanja. Da li je to moguće, da li je teško, da li je ne znam nija šta. Uvek postoji jedna velika razlika između pobednika i ovi drugi uvek nađu razlog zbog čega je to nemoguće uraditi, a ovi prvi kažu koji je razlog pa nađu rešenje. Pa oni su zato ovde, zato što jednostavno na njih i računamo, oni su svi u našim sveskama i analizama već dugo i u pojedinim selekcijama, mladim i univerzitetskim, i zato su i zaslužili ovaj poziv. Kao što sam rekao pre odlaska na evropsko prvenstvo, odlazi 12 najboljih igrača koji u ovom trenutku mogu i žele da igraju za reprezentaciju. To je isto sada slučaj u ovom trenutku. Sigurno da ima i neki igrača koji su povređenih, neki koji dolaze do neke svoje igre u svojim klubovima na koje mi računamo i koje i dalje smatramo da su kandidati. Mnogo igrača iz ABA lige, iz KLS lige, ali naravno i neki igrača iz inostranstva. Prema tome, njima sam isto rekao, vi ste reprezentativci Srbije u svakom pogledu, izuzetno zaslužno, tako se osjećajte i to treba da sručite na teren. Pa bez obzira što nije, ekipa je jedne zemlje, nacionalna selekcija, samim tim je apsolutno za nas protivnik sa najvećim mogućim, kome prilazimo s najvećim mogućim respektom.
tako pripremamo utakmicu kao i sve utakmice do sada. Sve je već spremno, svaki mogući video, individualne karakteristike igrača, sve je već prema igračima usmereno, mi sve to imamo i u odnosu na to se već pripremamo čak i neke naše stvari, ono što ćemo igrati na toj prvoj utakmici. To nam je princip koji smo radili do sada, koji nam je dao dobre rezultate, to je neki moj sistem rada, naš, koji je dosta uigran. Svi su tu momci i ljudi iz stručnog štaba koji već znaju svoje zadatke bez da ja nešto preterano insistiram, jer mnogo često se deši, ej, da li imamo već na stolu, ej, da li smo već urađeno, tako da već je tu neka stvar. Da li će to biti dovoljno ili ne, vidjet ćemo na kraju utakmice, ali sigurno da ćemo dati sa naše strane sve što je moguće igračima da im olakšamo taj pristup utakmice i samu utakmicu. Ovo je neko razmišljanje da je u nekim ovako trenucima preterana informacija ili mnogo informacija, možda i kontraproduktivno. Tako da se trudimo da na neki način nešto sklonimo, sakrijemo i tako dalje, da bi igrači slobodnije glave ušli na teren. Ukoliko napunimo glavu informacijama i sa mnogo nekih novih stvari, igrač izgubi onaj njegov najveći kvalitet, a to je taj košarkaški instinkt i sam talenat koji mu omogućava da igra košarku na ovom nivou. Prema tome, to su neke stvari koje, nažalost, i mi se susrećemo po prvi put sa ovakvim sistemom rada, tako da na nama na neki način da to iskristališemo. Da li ćemo uspjeti ili ne, vidjet ćemo, ali u tom pravcu negde razmišljamo i to su neke smernice i naravno iskustva koja nadamo se da će pomoći igračima. Pa to su sve stvari o kojima čovjek stalno razmišlja, vi isto razmišljate o tome, vjerovatno i oni, ali jednostavno oni su profesionalci, igrači koji u opisu posla im stoji košarkaš. Košarkaš u trenerci je košarkaš na odmoru, košarkaš je na terenu, prema tome oni tu moraju da iskažu svoje najveće kvalitete. Ja se nadam da im to neće omogućavati, da ih to neće usporiti ili onemogućiti da iskažu svoju najbolju partiju, mada je ono prvu stvar što sam im rekao, uopšte nije potrebno da pokažete vašu najbolju sliku individualno, vašu najbolju partiju. Krenite od nečeg manjeg da to doprinesete celoj ovoj grupi koja se trudi da dođe do ovog rezultata i svi ćemo biti zadovoljni. Ja sam apsolutno zadovoljan što imam ekipu na terenu i što ću moći da treniram ove momke koji su došli sa jednom velikom željom, ozbiljnošću i sa motivacijom da brane boje svoje zemlje i to je samo jedno s moje strane uvek pre svega veliko hvala, a posle naravno nastavak rada i ono što nas čeka dalje. Pa iz dana u dan to što smo primetili, toga će biti sve manje i manje. Na nama je da što više opustimo taj ambijent, vas molim da imate strpljenje i da ovih dana prema igračima malo da imat ćete priliku da posle utakmice, da posle ove dve utakmice pričate sa njima, da pričate o njihovim utiscima ili o te nekim stvarima što mogu neku koncentraciju u odnosu na igru da sklone iz njihovog pristupa. Ali mislim da tu svi mi moramo da budemo zreli i pametni i vi naravno i da im pomognemo da ne pričamo mnogo o tim stvarima i tako dalje, nego da jednostavno ih pustimo da oni u nekom njihovom prirodnom košarkaškom, igračkom ambijentu izađu na teren i da igraju košarku. Jer je to u stvari ono što bi Amerikanci rekli play basketball. Jel, u suštini o tome tu je i najlepša strana ove priče. Ovi igrači su sada trenutno tu za sledeću utakmicu o tom potom. Sada nam ova dva dana rada kao dva meseca. Su važna i bitna. Prema tome o tom potom. Ne znam koliko je i to kako se zove, koliko će, da li je to uopšte dobra stvar da sada, prema tome, u ovom trenutku, mi smo ti koji igramo, od ovih 14 igrača, 12 će izaći na teren i tih 12 će da brani boje Srbije protiv Austrije. Posle toga imamo samo jedan dan da spremimo sledeću utakmicu, dan i po i to je to. Koliko u tih dan i po treba dovesti nekog novog igrača, možda nekog starog sistema koji poznaje sve ovo, ali opet tu su problemi sa klubovima koje mi apsolutno razumemo, problemi ne samo s igračima nego i s trenerima. Jednostavno svi mi se bavimo nekim poslom da imamo i određenu obavezu i profesionalnu odgovornost prema
ljudima koji nas angažuju i prema klubovima koji nas angažuju tokom sezona. Prema tome, ovo je jedna stvar koju smo stvarno svi na neki način dovedeni, zatečeni u smislu, jednostavno ne znamo kako da krenemo, kako će sve to da izgleda. Svaki sledeći put će biti mnogo lakši, prema tome ovo je sada novo za sve nas. Ima dosta rada, mi imamo uslove kao i uvek odlične, Savez Srbije je omogućio sve da igrači se osjećaju kako treba i da imamo sve termine, sve što nam je potrebno, prema tome to su neke stvari što možemo da uradimo, da pomognemo da igrači dođu do najbolje igre moguće. Pa jeste, malo pre sam rekao, ja sa neke strane jedna zahvalnost prema klubima koji imaju razumevanja, a s druge strane postoje određena problematika koja se rešava baš tim i takvim razumevanjem. Tu nema prostora emocijama, jednostavno profesionalizam je takav da emocije, bez obzira što je ovo što mi predstavljamo vezano mnogo za emocije svih nas, ali na stranu to, klubovi imaju svoje ciljeve, svoje zadatke, svoje obaveze i odgovornosti prema svom ambijentu, prema tome i s te strane postoje jedna problematika, prema tome s moje strane isto i lična zahvalnost klubu koji je našao razumevanje za moje angažovanje ovde. Da, pa jako je teško za juče kratak trening i tako dalje. Ono što smo videli, to igrači su koji imaju kvalitet i neki su bolji, neki u lošoj formi, ali ima igrača koji su stvarno u dobroj formi, ima igrača koji tu formu traže, ali mislim da to nije toliko relevantno u ovom trenutku. Što se tiče smene generacija je uvek neka vizija i mora da se radi planski, ali mislim da u ovom trenutku smo svi, još uvek imamo još dosta lufta da odradimo sa igračima koji su u poslednjih 4 godine prošli kroz neki naš sistem, prema tome još uvek ovi koji treba da dođu moraju i tekako da se nametnu i da pokažu i tekako dobre igre da bi neki od igrača koji danas nisu tu nasledili, da tako kažem. Pa Vladimir Lučić ima još, ovoga mi još par meseci sigurno, no sad treba da ode na neku intenzivnu terapiju, jedan centar van Minhena, kada mi budemo, čini mi se, u decembru imali jedan raspored jako intenzivan, putovanja i svega, tako da će on biti i dalje u nekom procesu rehabilitacije, ali još uvek nije skinuo tu čizmu i tako dalje. Stefan Jović je odigrao poslednju utakmicu na svoj rizik, imao je tu jako povredu zgloba, skinuo je longetu i vratio je longetu juče. Doktori su mu vratili, još 5 dana treba da prođe, da on napravi još jednu analizu i da onda dobije potpuno zeleno svetlo. Znači, on je odigrao utakmicu na svoj rizik, želeći da pomogne ekipi, obzirom da je utakmica bila izuzetno, izuzetno velikog značaja za sve nas, protiv šampiona Nemačke, kao što znate, Bamberga, i sa nekih pola treninga je uspio da da svoj neki doprinos, ali ima problem i sa driblingom, i s dodavanjem, i sa šutom, tako da, nažalost, on je, recimo, igrač koji sigurno u ovom trenutku, ovde bi svima nama značio i tekako mnogo. Štimac je već u slučionici obavestio sve nas. Izgleda da im to postala moda neka, koja se meni ne sviđa. Ne sviđa zato što jednostavno odmah po završetku utakmice se takve stvari čuješ, onda ti onako pomešane su neke i emocije i razumevanje takve odluke, ali jednostavno mi to moramo da shvatimo, da prihvatimo. Njemu jedno veliko hvala, velika zahvalnost svih nas. Mislim da je svaki put bio spreman da da 100%. I on je jedan veliki primer odnosa srpskog igrača prema dresu svoje nacionalne selekcije. Veliki primer. Mislim da je
svojim zalaganjem, radom, odnosom prema košarci napravio velike korake u poslednjih 5-6 godina svoje karijere, ne samo u klubskoj karijeri, nego i u reprezentativnoj, i to je za jedan stvarno za jednu veliku pohvalu. Dok ne budu organizovali 3D projekcije i ne znam ni ja šta, vidjet ćete me u krvi i mesu. Pa mislim da oni to sve znaju, nema potrebe da ja još stavim još jedno 20 kila na njihova leđa. I da tako izađu. Malo bi trebalo da skinemo možda to neko breme koje nosi ovaj dres. Nema recepta kako to uraditi. Sa dosta priče sigurno, razumevanje njihove neke situacije nekih od igrača, ali mislim da svi imaju veliku želju. Iz te velike želje treba tražiti igru i rezultat pre svega.